Ulazimo u medicinu rada. Medicina rada. Da. To ćete posebno da posle kažemo. Posebno medicina rada se sastoji, znači gore ste videli, od doktora specijalista medicine rada, kojih imamo četiri. Da. Na ponos naš rukovodilac medicine rada će biti, odnosno već jeste, Vesna Janković. Legendarna Vesna Janković, Piroćak. Takođe upoznali ste i doktora Sašu Lukića, koji je takođe legendarni doktor Niški. Niški, radio je 30 godina u železničkoj ambulanti, koja je sinonim bila u Nišu, znači za medicinu rada. Gore su nam psiholozi, isto, da, znači, tamo na ulazu vidim. Isto, znači, kadrovi poznati u Pirotu. Vesna Đorđević i Letica, psiholog. Bravo, da. Ovde imamo oftalmologiju. Oftalmolog. Svaka čast. Tako je. Svaka čast. Doktorka Vesna, inače su najmoderniji aparati. Doktorka Vesna, koja je takođe bila zaposlena u bolnici. U bolnici. U da. I još dva očna lekara. To je moja doktorka. Da, i još dva očna lekara iz Niša. Svaka čast. Učionica, šta znači učionica? Posle ćemo objasniti, da. Idemo sada da, znači, funkcionalna dijagnostika. Dobar dan, srećan rad, uživajte vi samo, nemojte da se to je. To je Orto Writer, uređaj koji klasifikuje da li je neko od radnika ili pacijenta koji je došao na pregled, da li je za očni pregled, da ide kod oftalmologa, ili je njegov vid u redu. Znači, radi se EKG, snimanje, zatim ulazimo dalje. Ovde sestra će sebe sada. Ajde, sestra. Ovde se radi, znači, pregled audiometar. Znači, to je za mene. Za mene, znači, sluha. Takođe, spirometar. I to je ono što... Čekajte samo da je... Sve završao u funkcionalnoj dijagnostici. Vi pritisnete kad čujete, je li tako? Srećan rad. Hvala. Prijatno. Idemo dalje. Idemo dalje, Dragane. Ordinacija neuropsihijatra. Dobro. Angažovani, takođe, veoma poznati i priznati doktor Rade Panić. Rade Panić. I doktorka Ivanka. Pa vi ste Ivanka, uzeli pirotsku reprezentaciju. Doktorka Ivanka. Da. Zatim ulazimo ovde u laboratoriju iz medicine rada, odnosno i ujutru. I to odmah. Ujutru prvo pacijenti dolaze u laboratoriju. Pa da. O to da ulaze, sve je funkcionalno. Ulaz je odavde, znači prolaze tamo sad ovih kontrasmerom koji smo mi išli. Da. I svako završava. Ono što mi se dopalo, sve je funkcionalno. Gde se uđe, tako je. Jedno, pa drugo, treće. Pa sve smo radili po najmodernim standardima. Bravo, bravo. Evo, pogledajte ovde, znači, tu je za uzorkovanje krvi. Aha, tu sedi. Tako je. Voda mi. I tu se, i još jedna prostorija ovde. Laboratorija. Laboratorija. Evo, to snimite. Sa tim mikroskopom, uređajima i tako dalje. Svaka čast.